i testa per gli utenti, siamo i gratti. Need for Speed 1 in grande va. Evoca. Vozi, sine, vozi, miško. Ofa. Ja sam se puko sad. Kako sam se puko, jebote. Ajmo, prvi smo, ajde. Ajde, prvi smo, bre. Moramo da budemo mi prvi, ne može niko da bude prvi osim nas. Ajde, bre, me zajebam, moram ja da budem prvi. Kako su da nam ovde, ajde bre, ajde sine, ovac. Ajde i opet su prvi. Idemo 106 na sat. To je velika brzina, velika brzina. Ajde bre, ajde stigni ga. Tako je. Pa desite bre. Ovo je moj. Treći klip, a u zadnji sam. Jako sam ponosan na sebe, jako. Treći sam. Mislim da sam predzadnji koji sam već. Ajde, bre. Ne mogu da stignem ovo ljoke. Ne mogu da stignem ovog prvog kretena. Drugi sam. Ajde, ziljo. Ajde bre. Ajde bre, zadnji sam. Ostao mi još samo jedan krug. Ajde, moramo da stignemo ovog čobana. Ajde, čobane. A stigo nas je ovaj zilja. Evo nas ka cilju, izgleda ćemo budemo dalje. Ako ne stignemo u pisku. Ajmo, ajmo. Bićemo treći. Ljudi, mislim bi to bilo to. Ovo znam stavite like, share, komentar i subscribe se na kanal. E, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!